26. april, Middle Beach. Danas Lule poleće za Srbiju. Tu su se sliku. Dobar dan. Srbija. Zadnji dan na novom putovanju Australiji dolazimo Sandbar na samoj obali Atlantskog okeana. Uživam u lepom suncu, lepom vremenu, lepom osinu, lepom snaju. Žao mi je što moja unuka nije tu, ali nije stara kako se nalazimo na moru i uživamo poslednji sat pred putovanje. Ovih 5,5 meseci proleteli su kao jedan dan. Kad dobro razmislim, ne bi bilo loše da se ovde živi, ali put je do drugim placima. Poneću uspomenu o ovome, ovih 5,5 meseci kako sam proveo i kako je bilo lepo sa mojom porodicom. To će me verovatno držati manje dugo mislimo i ovome, to je i lepo da ostane u mojim sećanjima. Ako bude mogo, ne ostarim mnogo, pokušat ću još jednom da dođem možda kroz 2 ili 3 godine. Da još jednom prođem, ono što sam prošao ovdje, o državi Viktoriji, sve sam vidio što je bilo važno vidjeti. Jer mi je moja porodica omogućila da sve to vidim, da nosim puno utisaka u jednoj državi koja je sastavni deo svih drugih država u Australiji, republika ili kako se već zovu. Ima najviše stvari da ponovim od spomenika, mora, lepog grada, divnog grada. Čovjek samo može da uživa u svakom potezu koji krene teško, uživat će na nekom terenu koji će da moći da se igra, da se zabavi, da trenira. Nikoga ne juri, nikoga ne pita što je na travi i tako dalje. Tako da, vidio sam jedan drugi život koji jeste daleko, ali nije daleko danas kada može da se za 2 sata pređe 15-20.000 kilometara i budeš tu na licu mesta takvog zbivanja. U svakom slučaju, hvala moje familiji za ovih 5,5 meseci koje sam ja proveo sa njima, jer su mi pružili mnoge stvari. Dobre, ali kad je bilo malo loše mene, našli su se tu da treba. Tako da još jednom se zahvaljujem za sve što su učinili za mene. Pozdravljam prijatelje koji ostaju ovde, s kojima sam se družio zajedno sa mojom porodicom i njima. Nadi da ćemo ili se vidjeti u banji ili ovde, vidjet ćemo. To ime ja pozdravljam Australiju i krećem prema Srbiji večeras u 22 sata i 10 minuta. Ok, mi ti želimo srećan put i uskoro se vidimo u Srbiji za mjesec dana. Veliki pozdrav iz Sandbara, Middle Park Beach. Doesn't matter.